Savremeni život nam ne ostavlja mnogo vremena da razmišljamo. Sve je toliko pojednostavljeno. Zato su brendovi toliko značajni. U deliću sekunde daju nam jasnu sliku o proizvodu ili usluzi. Obećanju i ispunjenju. Tema ove emisije su ljudi kao lični brendovi. Moj cilj je da uporedimo kako ih drugi vide sa tim kakvi su oni zapravo. Ja sam Ivan Stanković. Dobrodošli u novu sezonu emisije Šta sam tebi, a ko sam sebi. Radijski voditelj, svetski putnik, moreplovac, lovac i ribolovac, najpoznatiji kao estetski hirurg. Spreman je da preplovi Atlantik u jedrilici, ali i da se sam podvrgne estetskim zahtevima. Faceliftingu, podizanju kapaka, liposukciji. Na vama je da odlučite da li je u tome uspeo. Dame i gospodo, dr. Milan Colić. Cole je lekar, avanturista, a iznad svega hedonista. Ivan je veliki profesionalac, veliki šmeker, veliki prijatelj i uopšte drago mi je da se poznajem. Od emisije očekujem da nam pokaže kako je moguće spojiti biznis i medicinu. Očekujem jednu prijatnu priču na malo drugačijem nivou i možda malo ozbiljniju nego kao što to imamo običaj da uradimo kada smo u nekim opuštenim uslovima na žuru, kafani ili bilo kom drugom mjestu. Cole, samo nastavi ovako kao što si do sada radio. Ivane, volim što radiš ovu emisiju i želim da traješ jako dugo. Meni je izuzetno drago što si našao malo vremena da dođeš i hvala ti na tome puno. Također, i meni je veoma drago i odmah osjećam jedan prijateljski naboj i prijateljsku atmosferu u ovom studiju. Pa slušaj, ipak smo mi prijatelji godinama, tako da ćemo morati da budemo malo službeni, da ne bude suviše onako drugarsko. Ali bez obzira na to, meni je velika čast što si ti mene pozvao u svoju emisiju, jer sam video ko su bili tvoji sagovornici u prethodnim emisijama. Pa verovao ili ne, ti si jedan veliki brend. Tako te ljudi opažaju. Da, ja to nikako da shvatim do kraja. Tu si mi ti u stvari mnogo pomogao kroz ove naše godine, da kažem, i druženja. I objasnio da je to tako. Ja toga stvarno nisam svestan. Čini mi se da sada postajem pomalo, da kažem, u 60. godini. A inače to je dug period dok se to sve... Pa brend se stvara dosta dugo, to je proces kada ti moraš da ispunjavaš određena obećanja. Na prvom mestu je poznato da su ljudi čuli za tebe. A kad smo pitali ispitanike šta vam prvo pada na pamet kada čujete ime dr. Milan Colić, znaš šta im je palo na pamet? Ne znam. Pogodi, ajde. Pa trebalo bi ovo čime se bavimo, jel? A to je? A to je estetska hirurgija. Znači, prva stvar koja im pade na pamet, i to je toliko jako da je to neverovatno, estetski hirurg. Meša se plastična hirurgija, estetska hirurgija i tako dalje. Tako da to je, znači, prva stvar za neki dobar brend je poznatost i konzistentnost u prvoj rečenici. To je ono kao, koliko se sjećam kad smo bili mali, kaže, kad kažeš Kaladont, misliš na pastu za zube, ili kad kažeš Hansaplast, misliš na, u stvari, flaster, jel? Tako da, eto, postali smo na neki način, čini mi se, sinonim za struku na ovim prostorima i to mi je negde zaista drago. To sam se kaže generičko ime, tako da, to si stvarno ti i tvoj brat uspeli dugogodišnjim radom, komunikacijom ispravnom i to je nešto na čemu ti ja ovako na početku emisije prijateljski i stručno čestitam. Hvala. Kako je to bilo kad ste počinjali? Jel si imao neku viziju da ćete baš tako ili je to bilo? Kako ste krenuli? Ma ne, nije. Moram da priznam da je to stvarno, kao i najveće stvari u medicini, o tome možemo također da pričamo, su pronađene, da kažem, negde slučajno. I to je interesantno, ja to uvek pričam i svojim nekim sagovornicima, mladim kolegama koje učim i obučavam. Sad momentalno Bonita Colić ima 5 specijalizanata koje školuje. I nadam se da će od njih izrasti dobri ljudi, veliki stručnjaci. I veliki konkurenti.
Pa i veliki konkurenti, ali ako nema konkurencije, onda nema ni kvaliteta, tako da sam zadovoljan što oni, što su oni tu. Ali onda smo onako prošli malo kroz istorijat medicine pa vidjeli sva ta velika otkrića od antibiotika preko aspirina do insulina, preko rengen zraka, preko hiruških rukavica, na primjer, i na kraju preko silikonskog implantata, koji je također pronađen slučajno. I to je jedna zanimljiva priča, ne znam sad da li da pravim digresiju na tu temu. Hajde, ili sad, ne. Ali to su silikoni 50... vezani za tvoj posao. Tako je, tako je. A poslije ćemo pričati još nekih smešnih anegdota na tu temu. Međutim, ovo je zanimljivo, 50. neke godine, mislim 52. godine, čuvena američka kompanija Dow Corning, koja danas postoji i radi, je proizvela, svima je poznato da su ranije se krv za transfuziju transportovala u staklenim flašama. I te godine su pronašli one čuvene silikonske vrećice koje sada svuda viđamo. Na dežurstvu je kolega hirurg, plastični hirurg, asistirao opštem hirurgu. Operaciju saobraćajna nesreća neka i tako dalje. Stigla je transfuzija krvi umjesto u staklenoj flašici u silikonskoj. I on je njemu pomagao i gledao stalno kako visi i kapljao na krv. Pročitao proizvođača, okrenuo ih sutra i kaže, molim vas, ono je interesantni materijal od koga je napravljena ona vrećica. Možete li da napravite okrugli implant, ali da bude punjen istim materijalom od koga je i opna napravljena. I tako je došlo do prvog silikonskog implantata. Naravno da se posle kroz vreme on usavršavao, menjao. Prošlo je evo koliko godina, do sada je urođeno preko 15 miliona operacija ugradnje silikonskih implantata po raznim osnovama, da li rekonstrukcija dojke, da li povećanje i tako dalje. Oni su doživjeli ogromne transformacije, u nekima sam zaista kroz ta istorija ti ja u čuvenim svetskim kompanijama učestvovao kao konsultant. I danas, na primjer, imamo implant na koji dajemo, odnosno proizvođač, doživotnu garanciju. Tako da je... Znači, nema onoga što se priča, u avionu će eksplodirati, nema. Propašće, istruliće, toga nema više. Ne, toga nema zaista više. Nije u stvari nikad ni bilo, ali bilo je nekih stvari koje su postale kao neki nedostaci koji su naravno umeđu vremenu otklonjeni, ali zaista sme potpuno da kažem kvalitet života uopšte se tu nigde ne menja, sve čime se pacijentkinja pre toga bavila može i posle toga, znači nikakvih tu nema, osim što ima nekih pitanja na primjer tako kad odu na skijanje pa me zovu i kažu jao doktore nešto mi hladne grudi, pa kaže znači šta to je silikon, nema krvne sudove, znači ako budete na minus 20 napolje i uđete sad u toplu prostoriju, treba će koji minut više da se promeni da kažem se ne mogu zalediti grudi, ne mogu, ali je zanimljivo je vezano opet za te, mislim bezbroj tih nekih priča, ali je da kažem negde zanimljivo, ja sam uvezao prve silikonske implantate bivšu Jugoslaviju, sada Srbiju, to je bilo nekih ranih 90. godina. I opisao sam to u knjizi na kojoj su negde anegdote iz života, ajde da kažem, hirurga koji se bave ovom vrstom medicine, dakle, Blatovljev i moj. I kada sam došao na carinu i rekao, ja imam silikonske implantate za povećanje grudi, to je bilo potpuno tabula raza, niko nije znao ništa o tome, carinik onako gleda i pa kaže... Pa ne znam kako, kaže, ovo da ti tarifiram, Bogu, samo kao silikon za diktovanje prozora, kaže, nemam drugi silikon, kaže, uopšte. Tako da su prvi implantati u stvari tako ušli. Znači, a ne mogu da se služe za diktovanje prozora? Ne mogu. Vidiš, odmah smo krenuli na silikone, rušiš mi koncept emisije, ja sam prvo hteo da malo istoriju, kako ste krenuli, šta ste prvo uradili, ste imali viziju, jesi bio hirurg opšti, jel tako? Da, ja sam opšti hirurg i ja sam specijalizirao u urgentnom centru u Beogradu, u kliničkom centru. I radio sam tu od početka od osnivanja urgentnog centra pa do 94. godine, a od 94. godine sam samo privatnik. A 89. godine smo, zato na našoj bolnici kad nas često pitaju zašto ta godina, smatramo je, da kažem, nultu godinu. 1389. i 1989. 1989. Postoje tu jedan studio, imali smo jedan stančić i u principu je tu radila jedna kozmetičarka koja nas je vrlo često zvala i pitala, ja imam neki problem sa kožom, da li možete mi dati savjet da uradimo nešto i tako dalje. I brat i ja smo to, to se zvalo Aesthetic Studio. Jedno smo mi to gledali i posle smo vrlo brzo prevazišli tu kozmetičarku, pa smo mi počeli da radimo neke sitne intervencije. A onda smo, onda nam je na pamet pala jedna misla, kažem, ajde, naš narod je mnogo istetoviran. Ajde da, na primjer, da mogu da počnemo da skidemo tetovaže. I onako smo razmišljali, onako, malo čekao,
šta sad, na primjer, koliko bi to moglo da košta? Ajde da kažem, nije bitno, 100 maraka, 100 dolara, nebitno. Sad 1000 ljudi puta 100 dolara, 100.000 dolara, zatvaramo to, živimo srećno do kraja života, završena priča. Za 30 godina rada, pa ne znam da li smo skinuli 3 tetovaže ili možda 13, ali nismo ni 300, ni 3000 i tako dalje. Ali sve je krenulo od ideje, ajde da skidemo tetovaže čuvene, ono, INA i tako dalje. Mislim. Znači, ljudi ne žele da se reše tetovaže. Ne žele da se reše, čak je zanimljivo, došao je jedan gospodin potpuno istetoiran. Znaš ono kad su to, mislim, nema kvadratnog santimetra slobodne kože. I kaže, doktore, možete mi skinete ovo? Ja kažem, mnogo volim te to važno, nego do sad ili su mi ovoće neke druge slike da stavim. Ali moguće to? Ne, to nije moguće. To nije moguće i veliki problem imamo na te to važno, na primjer, koje su od plavog mastila i koje su rađene mašinskim i rađene na savremeni način po standardima, one još i mogu nekako da se skinu. Postoje danas i neka hemijska sredstva, postoje laseri, postoje onako dosta je tu od pomoći tehnologija, ali ove neke tetovaže u boji, žuta, zelena, crvena, tu nema skidanja. To je nešto što se poznaje trajno i to je za vijeke i vijekova. A najgore su one... Ljubavne tetovaže. Pa najgore su te ljubavne, da ne kažem kako su sve one nastale, ono kad se igla i konac motaju, ono kako su i pravljene nekada u vojci, pa su ubode u mastilu, ono to je najjednaka dubina uboda. Na praktičnom prilikom skidanja apsolutno nema nikakve garancije da može to uspešno se izvede. Ranije su se to, te prepravke radile vrlo uspešno, na primjer, iste to vidio si ljubav Vesna, da. Kad se završi ljubav, da Bog da umrla. To može. A da se vratimo, znači, na početak, to je bila u stvari jedna biznis ideja, je li tako? Pa to je bila negde, ajde kažem, biznis ideja. Da se dosta loše živelo. Praktično, moram da priznam, znači, od toga ne da se nije moglo živjeti, nego niko nije ni mogao da pretpostavi da će budućnost jedne takve grane medicine i jedne takve hirurgije biti ovakva kakvom je znamo danas. A ti si tada dao otkaz u urgentnom centru? Ne, tada, ja sam 94. znači otprilike jednu desetinu godina, možda malo manje. Kasnije ja sam dao, pošto je brat bio profesor na fakultetu i ostaje na fakultetu da predaje, ja sam, što kažu, preuzeo da vodim taj privatni deo posla. I posao je, da kažem, danas kad pričam o tome i skoro je jedna koleginica pravila na temu kako je uopšte došlo do razvoja privatne prakse, onda je meni bilo simpatično, kažem, doneću našu prvu registraciju. Na prvoj registraciji piše preduzeće za pružanje zdravstvenih usluga. Tada nije bila moguća ni ordinacija, ni bolnica, ni specijalna bolnica, ništa. Znači, preduzeće za pružanje zdravstvenih usluga. To je bila prva registracija 1994. godine. Naravno, odmah kasnije je to već krenulo nekim svojim tempom i drugačije, a intervencije su onako stidljivo krenule da se ređaju. I ono što danas prosječan čovek misli, verovatno, kaže oni, zna se da se to plaće, da je to hirurgija koja košta, jer se i radi najkvalitetnijim materijalima, između ostalog, ali ljudi su mislili da je to od početka bilo tako. Znate kako, trebalo je biti, da ne budem sad pretenciozan, ali trebalo je biti hrabar, pa izdržati period kada je bila jedna operacija u 3 meseca, pa prođe mnogo vremena, bude jedna operacija mesečno, pa prođe mnogo da bude jedna nedeljno, pa jedna dnevno, pa današnji dana ima neka lista čekanja i formira se i mora da se čeka po neko određeno vreme, ali period je 30 godina. Ljudi ocenjuju, prepoznaju to da si sklon riziku. To je bio dosta veliki rizik tada krenuti u privatnu praksu. Da, pa dokazao sam to, ja mislim, raznim drugim potezima u životu takođe. Ali jeste izazov, je nešto što me od uvek privlačilo da naročito u toj vrsti posla. Mislim, Miodrog je takođe kao profesor plaćene hirurgije, estetske hirurgije, krenuo tim putem, a ja onda uz njega sam uvek svaku ranu, bez obzira gde je radio, da li u urgentnom centru ili na frontu ili na bilo kojem drugom mestu, gledao sam da estetski završim onako kako treba i da taj, da kažem, finalni potpis koji se vidi na koži bude u skladu sa onim čime se i bavimo čitav život. A šta je po tebi razlika? Znači, dosta ima sad, baš naročito sad ima dosta ordinacija, bolnica privatnih koji se bave plastičnom hirurgijom. Plastična hirurgija je sada na neki način legalizovana, ako mogu tako, postale društveno prihvatljiva. Kad si ti kad ste vi kretali, to je bilo malo skandalozno. Znači, nije veliki broj ljudi razmišlja uopšte o tome. Da. A istina je, ja se sećam period i vremena kada su,
ajde sad da to da poredim, muškarci i žene, kada su muškarci dovozili žene, ostavljali ih negde na parkingu, nisu uopšte dolazili sa njima, većina njih i partnera se bunila, šta će ti to, zašto to radiš, zašto ideš zdrava pod nož, kako je to moguće, itd. I trebalo je da prođe dosta dug period da se to od domaći prihvati. Danas je to, da kažemo, potpuno uopšte prihvatljivo. Do te mere da danas, i kažu to je hirurgija vezana samo za bogate, ili neko ko to plati, kao plaća to iz nekog besa i tako dalje. To je potpuno netačno. Mi smo danas promenili potpuno stav prema tome, razmišljanje o tome, i danas imate stav ili kažu, ok, ne idem ove godine na more, ili letovaću 15 dana kasnije, neko će da operišem nos, uši i grudi. Nije bitno. Da bi danas, na primjer, ti isti muškarci koji su ostavili žene, i njih je bilo nula pacijenata i 90-ih, pa i do početkom 2000-ih, da bi danas oni uzeli, da kažem, od žena 30% teritorije i rade sve iste operacije kao žena, osim povećanja grudi. Znači, ne postoji ni jedna operacija koju rade žena, da ne rade muškarci. Ili posukcije, i kapke, i transplantaciju kose, i lip, mislim, sve što postoji. Zatezanje stomaka, slabljenje, sve. I mnogo su teži kao pacijenti. Zašto? A veće su kukavice. Nigde hrabrosti muške. Nigde hrabrosti muške. Nego zaboravim na početku jednog boksera, koji je vjerojatno nadobijao se nokaute u životu koliko hoćeš i došao da operiše nos, onako, on je tipičan bokserski. Znači, čovjek je tako pao u nesvest kad se video posle operacije, da ja nemam... Od cene ili od sreće? Ne, od toga kako je izgledao. Ali to mi je bilo užasno smešno, kaže, čoveče, pa dobio si toliko udaraca u nos, bradu, lomljen ne znam koliko puta, padaš u nesvest kad se vidiš kako izgledaš posle obične, da kažem, operacije. A da li muškarci barem znaju šta hoće ili ne? Oni ne samo da znaju šta hoće, nego su dosta pripremljeni i obavešteni. I kako da kažem, teži kao pacijenti, teži kao zahtevniji, prosto su čak u pojedinim slučajevima veći perfekcionisti od žena i teže razumeju taj deo posla, jer ono što je negde, da kažem, naš najteži deo posla i čini mi se, ja to znam po sebi, jer nekada razgovor sa pacijentom traje duže od operacije same. A mi imamo operacije koje traju 2, 3, 4, 5, pa i više sati, pa sad vi pogledajte kako to izgleda. Kao da nekada prečuju namerno i čuju samo ciljano ono što žele da čuju. A to je da svaka operacija ima i svoje rizike i komplikacije, da 2 i 2 nije 4, da ljudsko tkivo zarasta na 1000 različitih načina, zbog mnogo različitih faktora. I to naročito muškarci nekada prečuju, a onda upadaju na čuvenu zamku da ne mrdaju ispred ogledala i gledaju da li je to baš ono što su oni očekivali. Znači, nije to, da kažem, samo posluga estetike, pa sad vi uđete i kažete hoću da ovo izgleda tačno ovako ili tačno onako. Moramo da nađemo, napravimo neki konsenzus kakav je rezultat možete da dobijete, da li je to 100% vaše očekivanje ili ne i da li onda uopšte treba da se odlučite da tako nešto radite. A da li ih ti odgovaraš, neko ti dođe na operaciju, šta pobedi u tebi, biznismen ili lekar? Ne, nikako biznismen. Znači, mi smo poznati uopšte, naš stav, naročito moj je da veoma često odgovaram pacijente i dođem, nekada moj razgovor počinje, izvinite, ili imate želju ili odluku da izgledate drugačije. Ako imate želju, imam ja 1000 želja, pa se većina ne ispuni. Ali ako imate odluku, mogu mnogo da vam pomognu. Ako je odluka u pitanju, onda nema problema. Da li je u pitanju smanjenje telesne težine, ugrađivanje balona, lečenje gojaznosti ili je bilo koja operacija u pitanju, to je potpuno drugačije. Ali ako vidim, deo našeg posla je da predvidimo rezultat, da znamo kako će to što radimo izgledati za godinu, dve, pet i više. I ako vidimo da želja je pacijentkinje, ajde da kažem neki najbolje da to upotrebim, jer obično su u takvom položaju možda neke mlađe ženske osobe, ako vidimo da će to izgledati groteskno, da to neće izgledati lepo, ja sebi dozvoljavam kao umetnik koji ne želi da se potpiše ispod slike koje mu se ne dopada napravio, je da odbijem takvu pacijentkinju. Primjera radi, ako dođe mlada devojka sa grudima koje su u sklopu, ajde da kažem, u odnosu na njenu širinu ramena, struka, konfiguraciju tela, dobro je, kažem, vam ovo ne treba ili tebi ovo ne treba. To je punoletna osoba. Ako ipak želim i vidim da može, izvinite, potpisujete pristanak, plaćate,
uradit ćemo intervenciju. Ali ne mogu da se otmem, da kažem, želje, da ne kažem, vama ovo ne treba, imate pripadajuće razmere. Međutim, ukoliko je ona traži nešto što je spada u domen groteskog, sada da povećamo nešto sa neke dvojke, neku šesticu, a vidite, ili na pet, da to uopšte ne ide u sto telo, ja kažem, izvinite, hvala, ja to ne bih da radim. Ako traže one sad čuvene, i drago mi je da je to ta moda 90-ih prošla, one čuvene pačije kljunove i tako dalje. Kako prošla, pa pogledaj reality, pogledaj strašno veliki broj žena su sa tim nakaznim ustima. Kako je to moguće? Znači, i to u istraživanju ljudi, recimo, šta ti zameraju, upravo je to, pači i kljunovi. Iz moje bolnice, iz naše bolnice, to ne izlazi. Kada vidite takvu možda osobu... Možda ispuzi, izleti. Znajte da to sigurno nije. Ja se, znači, od početka se borimo protiv toga. Zaista, nismo čak i kada je bila najveća voda i kada toga. Sada su reality iznedrili jednu drugu vrstu kulture i mnogo se više gledaju, ali je mnogo više takvih pacijentkinja bilo 90-ih nego što ima danas. Zaista. Patkica. S tim što su danas one uočljivije zbog toga što imamo te reality, a tada ih nismo u tom smislu negde imali. I meni je drago što polako, čini mi se, ta moda negde prolazi. Ali oni postavljaju te standarde. Ti vidiš odjednom preko noći anonimne osobe, vrlo često na granici psihičke, zakonske, zakonskog ponašanja, postaju celebrity. Sve one izgledaju, ne postoji taj celebrity sada iz takvih emisija koji nije definitivno plastičnom operacijom unakažen, odnosno po njima ulepšan. To je zaista paradoks. Slažem se da je to, nažalost, negde tako. Ali sa druge strane, ja zaista plediram, uvek pričam, eto, i sada imam priliku da kod tebe to kažem, koliko se ne slažem sa takvim stavom i sa takvim opredeljenjem. Naravno da svako radi po sopstvenom nahođenju, jer to nije protivzakonito i ukoliko ima sredstva da sebi dozvoli ono što može. Ali mislim da je na nama, kako bi rekao, ipak jedan zadatak da probamo da, ukoliko smatramo da takav rezultat neće biti u skladu, ćemo poremetiti neke estetske norme i kriterijume, bez obzira što pacijent traži, najpre kroz razgovor probati da objasnimo da to narušava neka načela estetike. Sigurno su se te simboli estetike uopšte lepote menjali kroz istoriju, mislim, od Milovske Venere koja je imala ovolike grudi, pa preko Twiggy 70-ih koja je bila potpuno ravna kao dečak, pa da sad vraćamo negde u normalu. Slično i sa tim čuvenim usnama. Ono što je najgore i što je sada zavladalo kao moda, to takođe koristim priliku. Da kažem, postoji samo jedan bezbedan materijal i zove se hijaluronska kiselina. Sve ostalo je zakonom zabranjeno i dozvoljeno u zemljama tipa, ne znam ja, mislim, Bosne, Crne Gore, Albanije, Srbije i tako dalje, Švajcarska, Nemačka, ostale su svi zabranili sve, osim hijaluronske kiseline. Hijaluronska kiselina je reverzibilna. Znači, njeno dejstvo prolazi, usne se vraćaju, ili taj deo koji je augmentiran, povećan, vraćaju se u normalu, pa posle ćemo odlučiti šta hoćemo ili ne. Čuveni neki metakrili, biopolimeri i tako dalje su materijali koji su tečni silikon gde usno može da otpadne, a kad nekome koji ima 20 godina, retka je komplikacija duše, ali ako se desi da otpadne, onda je tu nemoguća rekonstrukcija bez, da kažem, na neku vrstu unakaženja. I plediram na sve te mlade osobe da ako već moraju da rade, rade to isključivo preparatima hijaluronske kiseline. To što vidimo u realitima su ekstremi. Mi živimo u vreme ekstremu. Nemamo, što kažete vi iz marketinga, nemate drugu šansu da ostavite prvi utisak. E, zbog toga je taj prvi utisak njima važan, njima, zbog toga jer se bave ili žele da se bave poslom gde će neka provokativnost, ekstremnost doći odmah u prvi plan i urade sve što treba. Mislim, sad su to ogromne usne, možda će sutra biti nešto potpuno deseto, to još i ne znamo gde će nas to odvesti, ali ja ne želim da moja bolnica i ljudi kojima se ja obraćam idu tim putem. A kojim poslom one žele da se bave sa tim atributima? To one znaju bolje od mene. Imam ja često, tako dođu, na primjer, neke ličnosti iz sveta estrade, da kažem, pa kažu, znate što je doktora? Pa ja sam poznata, ako znam. Pa vi bi trebalo mene da radite besplatno.
E, kaže, znate šta? Ja ću vas da radim po dupli ceni. Jer ako pogrešim kod vas, svi će da znaju. Mnogo je teže raditi vas nego nekog drugog. Jao, pa jest, pa jest. Stvarno je to tako. Jel plaćaju duplu cenu ili ne? Ne, naravno da ne. Naravno da ne. Ali dobro, uvijek je tu, mora uvijek neka određena doza humora, znate. Lako je, s jedne strane, ljudi misle kao eto, to je i negde poisto većuju, to je nešto što meni uvijek negde pomalo smetalo, ali tu vrstu hirurgije kao, eto, došao sam da ugradim silikon, ja ne mogu da podnesem tu reč. Na te automehaničare ili ne znam šta već ugrađuju nešto i tako dalje, mi ništa ne ugrađujemo, da su vrlo ozbiljne hiruške intervencije. Tako da, ne smemo da se odnosimo prema tome kao prema lakoj hirurgije. To je hirurgija s kojima, opet ponavljam, i rizike i komplikacije, a oni se ponašaju kao, eto, platili su, pa moraju da dobiju tačno ono što požele. To zaista nije uvek moguće. Da li ima sujete među lekarima plastičarima, otprilike kao kad odeš kod majstora, on kaže, ma ko ti ovo radio, pogle na što to liči, ti kažeš, pa ti si radio, a pa nije tako loše možda, mi se dešava to kod vas? Dešava se, ne znam šta da kažem opet, stvarno ne želim da ti znaš da se ja bavio dugo i novinarstvom paralelno i danas se bavim, ponešto pišem, čitam i tako da. I mnogo sam razgovarao sa kolegama, i mnogo sam, ali posmatrao to iz više nekih uglova. Strašno mi smeta, dođu nekad pacijenti, i digresija, cilj je da mi u stvari radimo što manje, mi to zovemo sekundarnih intervencija, da neko što manje popravlja moje operacije, moje intervencije, a da ja što više ako već mora popravljam nečije druge. I mislim da smo mi u toj nekoj kategoriji, bez obzira koja je operacija u pitanju, veoma često dolazi. Ja pitam, ko je ovo radio? Moram da pitam ko je to radio. Jer mi u principu između sebe znamo ko koje materijale koristi, ko koje hiruške tehnike koristi, kako ko radi i tako dalje. Zašto? Pa samo za, na primjer, operaciju klempavih ušiju postoji 120 hiruške opisanih tehnika. Znači, na 120 načina može se operiše klempavu. A može zamisliti sve ove druge stvari. I mi znamo ko šta radi. Samim tim znamo koje komplikacije negde moraju da nastane. Zamijeti sad koliko su ljudi vaspitani, da kažem negde drilovani, kroz sve ovo vreme, dok su postojale samo državne bolnice, ne kažu, pa nije važno ko mi je radi. Čekajte, kako nije važno, dajte mi otpusnu listu. Pa nemam, nisam ponela, zaboravila sam. Pa čemu to? Ja vas ne zovem da bi ja sada objavio, evo, bio i ovo, vidi kako mu ispelo, ili vidi ko ti ovo radi, tako da. Uvijek sam bežao od toga, ne mogu da kažem, nisam sujeveran uopšte, naravno, ali zašto to raditi? To nešto je već urađeno. Ukoliko pacijent želi da ide do kraja, ja danas i kažem pacijentima koji se bune i tako da, pa molim vas, imate sva pravna sredstva, advokate, sudove i tako da, nema nikakav problem sa tim. Ali to što je neko negde, niko nije ustao i došao od kuće da namerno uradi nešto loše ili da namerno dobije neku komplikaciju. Pacijent onda kada ispadne, kada dobije loš rezultat, onda on izgubi poverenje doktora i kaže, ma neću više kod njega da idem, izgubio sam poverenje, idem dalje. I kažem da vam kažem, etički je i normalno je, ukoliko ste došli za jednu određenu intervenciju, a dešava se da ne ispadne ili otme se, iz nekog razloga dođe do komplikacija, najbolje dođete kod vašeg hirurga, on zna šta je radio. Mi to prepoznajemo na neki način, tačno, bez obzira što nismo možda videli pacijenta godinama, kad uđemo u operaciju, mi se, kao da postoje jedno specifično hirurško pamćenje, znamo tačno šta smo radili tom potencijalnom pacijentu, gde je nastala komplikacija i mnogo će lakše tu komplikaciju rešiti onaj koji je i prvi put radio. Znači, mnogo će lakše on rešiti nego neko drugi. Naravno, ne treba ulaziti, treba biti kritički, da kažem, negde i prema sebi nastrojen i znati šta može da se uradi, dokle treba da se ide, gde treba postaviti neke određene granice i ako dođe do komplikacije u koju se možda ne razumemo, rešavati to multidisciplinarno. Pozvati kolege, reći, obrati se za pomoć. Međutim, eto, i pacijenti sami diktiraju taj tempo i kažu, ja, pa neću da vam kažem koja je. Pa nema razloga, nećemo mi da napadamo javno jedni druge. Ja bar to nikada ne radim. Mislim da niko nikada od mene nije čuo upravo tu rečenicu, ko ti je ovo radio. Ne zbog toga, ponekada samo pitam da bi znao kako najlakše da pomognem pacijentu. Da li imate psihologa u timu, pošto su estetske operacije dosta delikatne psihološke, ti, ne znam da li gledalci znaju, da osiguravajuće društvo odbijaju da osiguraju
te estetske operacije, znači od greške lekara, zato što je dosta to vezano i sa psihologijom, da li si zadovoljan ili nisi? Nemamo. A sad ću vam reći i objasniti otprilike kako to ide. A posle 30 godina iskustva, ja kada ulazi pacijent na vrata, otprilike znam kod koga treba da nastupim, kažem kome treba da podiđem, a na koga treba da podviknem. Kako treba da razgovaram sa pacijentom, šta on u stvari želi. Kako da formula i ono što moramo da verujemo je da najmanjom intervencijom postignemo najveći efekat. To pacijent ne mora da zna. Ali pravilo naše broj 1 je da odaberemo intervenciju koja će njemu, do koje će on doći, i primarno nocere, što znači primarno ne naškoditi pacijentu. To pacijent ne mora da zna. Kada neko dođe kod vas i kada vi vidite, primjer radi, da se taj nos slaže uz lice, a da ga on operiše treći, četvrti ili peti put, vi znate da je problem u glavi, nije u nosu. A treba to naći neki način da se to pacijentu negde objasni, jer bitno je da mi to znamo, da mu objasnimo i da tog pacijenta prevedemo, da kažemo, zdrave vode. Kao što im ja obično kažem posle operacije, molim vas, isto operisam. Vi ćete vidjeti, ajde da kažem, 80% rezultata odmah po skidanju tampona i konaca. 90% za mjesec dana, a 100% za 6 mjeseci. Da on ima jedan period navikavanja, on ili ona, jedan period navikavanja. Jer, ajde sad uzeli smo nos kao najprominentniji na ljudskom licu. Ali ja im kažem, znači šta, vi ćete non stop sad gledati u vašem, kažu zašto. Pa kao ljudi kad kupe kolo onih prvih dana, non stop obilaze, gledaju da li ih neko izgrebu. Kad su stara, više ih niko ne gleda. Vi se sada umivate, oblačite, izlazite, ne gledate uopšte u nos. Kada se operiše, vi ćete non stop da ga gledate. To non stop gledanje može da vas odvuče na pogrešnu stranu. Treba to, zbog toga je jako bitno da mi pacijentu to objasnimo i da mnogo razgovaramo sa njim. Psiholog, odnosno psihijatar, je jako bitan kod operacija, na primjer, promene pola. Tu moramo da imamo najpre razgovore sa psihologom, ali onda odobrenje od najmanje jednog psihijatra, pa interniste, pa endokrinologa, i tako da to bude, da prođe mnogo nekih instanci, ali psihijatrijska je tu među najvažnijim. Kod ovih ostalih intervencija moram da priznam da posle ovoliko godina 30-godišnjeg iskustva, mislim da imam toliko, kažem, da po boji glasa ili po intenzitetu ili po osmejku ili po mnogo čemu znam da naslutim i da prepoznam da li je pacijent u ovoj ili onoj kategoriji. Dolaze ono, žale se, počnu da kukaju, doći, šta si mi to uradio? Je li bilo takvih nekih grubljih nasrtaja? Ha, pa znate šta, eto, sad opet da se vratim na tu... Na smešne priče. Da, knjigu koja se zove Moja novo ja, koja je pošla iz jednog serijala koju smo davno snimali, ali bilo simpatično. Jedna od priča je, pazite, turbulentne 90. godine, bilo je tu i ozbiljnih, ali i smešnih priča. Ali da se vratim na jednu ozbiljnu, bila je to pacijentkinja koju smo radili povećanje gluteusa, znači povećanje zadnjice silikonskim implantatima, a onda je njen partner bio neki povratnik sa fronta, psihijatrijski slučaj, ona je uletela u anoreksiju iz želje da ga se oslobode. Došli su ponovo da se operišu, meni je bilo žao jer je ona praktično izgubila potpuno volumen celog tela, pa naravno i gluteusa, ti silikonski implantati su hteli da izađu maltene iz tela, providjeli se maltene ispod kože, došlo je do infekcije. Ja nisam imao nikakvu obavezu, jer je prošlo 3-4 godine od jedne do druge intervencije. Međutim, sam rekao, ok, operisat ću vas besplatno, isprati ranu i tako dalje, a onda je čovjek izvadio kašikaru koju je donosao fronta, pa zavrteo meni na stolu i rekao, pa ne, kaže, ne samo da ćeš da vratiš taj novac, nego da nećeš da naplatiš ovo, nego ćeš da vratiš i oni koji smo ti platili, koji ti ona platila pre 3 godine. Šta da radite 90, na primjer, 6, 7, 8 godina? Znači, onda se jave dušebrižnici pa kažu, ja, što mene nisi zvao, ja imam veze, što mene nisi, što? Koga da zovem u ono doba? To se sve završava za minut ili dva, pa kad u jednom trenutku ostanete bez najmanju ruku materijalnih stvari, a možda i bez života, koga onda briga šta se to desi. Znači, bilo je vrlo ozbiljnih situacija, ne mogu da kažem. I vratio se, normalno vratio se. Naravno, dao sam i za taksi, mislim, kamoli ovo srećan što sam izašao živ iz takve situacije. Znači, zaista je bilo takvih situacija. To je katastrofa, ali mislim, bilo je mnogo drugačijih. Imali smo, nema veze, pacijentkinju koja je došla sa ogromnim grudima, koja je imala 50 godina, to smo naravno uradili. Onda se ona vratila mužu. Povećali ili smanjili? Smanjili. To je jedna, da kažem, takođe intervencija koja se
dosta često radi. Svi misle su, kad su grudi u pitanju, samo povećanje. Ne, naprotiv, ima takozvanih gigantomastija, ogromni grudi koji smetaju za normalno fiziološko funkcionisanje i tako dalje. Sam mnogih muškaraca. Tako je. Koji to ne razumeju. Ne razumeju to muškarci. Međutim, pa evo, upravo se radi o takvom nekom sličnom slučaju i ovaj, to smo uradili pacijentkinji i ona reka, ja, lakno mi je fenomenalno, super. Vratila se, inače iz ona iz jedne od naših susednih zemalja, zatekla muža da protišu svoje racije, jel? I onda je on rekao, pa gledaj, kaže, kako sad izgledaš kao dečko. E onda je ona projektovala i nas negde fiksirala kao krivice, da je u stvari do toga došlo zbog toga što smo mi njoj radili tu operaciju. I priča se cela završila na sudu, posle ne znam koliko ročište i tako dalje. Što je bilo ovaj potpuno smešno, jer nismo uopšte bili krivi. Ili situacija 90-ih, kad su meni jedna poznata estradna zvezda i danas veoma aktuelna, takođe, ovaj, kad su mi, tada nije bilo kompjuterske zaštite, znači mi smo, svaka pacijentkinja nema operacije ako nema fotografije. Fotografija je bitna da bude rezultat koji može da se uporedi pre i posle operacije. Slikali smo je, a onda pošto smo, ovaj, su hakeri koji se tek tada pojavili, mi tada nismo ni znali šta to znači, mislim, jel? Malte ne, ušli, ukrali tu sliku i ona je izašla na naslovnoj strani tabloida. Katastrofa, pre i posle. A ona je tvrdila da je prirodna, ili tako? Ona je tvrdila da je prirodna sa jedne strane, sa druge strane. A mislim, to je bila katastrofa. Počela se javljaju sve ostale i pita, jao, kad će moja slika? Znači, mislili su da će sada sve ove poznate ličnosti koje smo radili smo ih dosta, da onako sukcesivno izlaze na nekoj strani. Ne. Ona je ostavila menadžera bivšeg, a on je hteo da se osveti na taj način što će objaviti te slike. Elem, sve se to završilo na sudu. U Novom Sadu ja sam se branio, moj advokat se nije pojavio na ročištu, sudija mene pita, kaže, ja ti kaže, slike su, kaže, izašle iz vaše ordinacije. Rekao, izvinite da vas pitan, kad se slike ukradu iz muzeja, jel kažete da su izašle ili da su ukradene? Ja sam prijavio jedan počinioca, ja sam našao kontrahakera, našao sam ime i prezime čoveka koji je to uradio, a vi niste uradili ništa. Pa jeste, kaže, li tu je slikana i glava, kaže, rađene su samo grudi, nije, rekao, rađena i glava. Pa to nigde ne piše, pa što da piše, jer vi se informišete iz tabloida ili pitate možda nekoga koji je trebao da preduzme neku hipotetičku istragu. Naravno, ja sam to, taj slučaj izgubio negde, ali posle je došlo desetak ili 20, ne znam ni ja, iz tog okruženja rekli, hoćemo grudi kao njene. Tako da se na kraju to sa jedne strane dobro završilo. Pa to ti je, Ali šta ću? Kreiranje događaja je strašno delo za, bitno za kreiranje brenda, zato što i ovo je neki događaj. Međutim, ono po čemu si ti poznat i jedinstven, to je da si ti učestvovao u nekim TV programima, neću da kažem realitijima, ali to su bili određeni interesantni programi, gde si čak pristao da ti budeš sam sebi pacijent, dobro, ne sam sebi, nego tvojim kolegama iz klinike i gde si radio facelifting, je li tako? Tako je, tako je. Pa evo, ja mislim da za 80 godina izgledam dobro, mislim. Savršeno, za 81 ili 82? 80. 80, dobro. Ove, šalim se, naravno, ali istina je, mi smo, to je bilo, čini mi se prvi put, ali to je bilo 2013. 14. otprilike, snimali, to je bila nemačka produkcija, emisija se zvala Moje novo ja, a sad postoji druga koja zove Trenutak i sna. Jednostavno, shvatili smo da ljudi to žele da vide, vole da vide tu drugu stranu medalja, kako to negde izgleda. I probali smo da nekako ne pređemo tu tanku granicu, jer vrlo lako se sklizne, ajde da kažemo, neku vulgarnost u kiču, nešto što, od čega želim zaista da se distanciram u potpunosti. I mnogo sam puta doživio kad dođu pacijenti pa kažu, jao doktore, pa šta sad, kao, lako je vama, po tuđem 25 nije mnogo i tako dalje, što se, da li ste se vi operisali, da ste radili nešto? Kako je vreme prolazilo, a gravitacija radi protiv svih nas i vremenom ništa ne ide na gore, sve ide na dole, ja sam rešio da uradim hirušku intervenciju i radio sam i gornje kapke i donje kapke i facelifting ili liposukciju. I kad dođe pacijent i pita, kaže, pa šta si ti radio, ja im nabrojim ove stvari, kaže, mi, šahmat, je li u redu? E sad, ne samo da sam ja to radio, ja sam to i opisao u knjizi, ovo je Moje novo ja, gde piše lično iskustvo doktora Milana Colića,
facelifting koji je rađen, ali je i televizijska ekipa snimala kompletnu operaciju. I čekam da i jedan trenutak kada će to biti tempirano i da pustim kako je to sve izgledalo. Ali najsmešnije što onda dođu ljudi i kažu, pa dobro, kažete, više ništa ne vidi. Pa kažem, ljudi, ja nisam teo da budem neuspeli 30-godišnjak. Ja sam teo da budem zadovoljni 60-godišnjak. Da izgledam u skladu sa svojim godinama i da to bude to, a ne sada da budem negde zategnut i pretegnut. Jer mislim, kako bih rekao, nažalost sve što se porodi u Americi, mislim, nešto i nažalost, nešto na sreću, pre ili kasnije dođe u Evropu, odnosno dođe kod nas. Koliko god to bilo. Tako da i ta vrsta hirurgije počela prvo tamo da se radi, pa došla ovde. Elem, kad vidite čoveka koji je, na primjer, radio zube u Americi, to je ove boje tvoje i moje košulje. Ja to zovem A1, ne znam da se tako zove. Zašto? Pa da se vidi da je za to dat novac, da je to koštalo. Kao što su zlatni zubi u Rusiji. Tako je. Kao što je, sam ja bio na jednom kongresu, sad sedi kod čuveni profesor, kolega, pored mene sa svojom suprugom. Supruga ovako pretegnuta kao kineski. Ja popio jedno dve čaše vina i kažem, izvim ti kolega, malo se vidi ovo, zatim, što? Pa to je lepo. Tako treba. I onda shvatimo čemu se radi. To su ekstremno skupe stvari, koštaju tamo i po 100.000 dolara. Znači mora da se vidi da je taj novac dat za ulepšavanje, što bi rekli, može im se. Ta neka škola polako dolazi i ovde, ali mi nismo ta škola, mi smo ova, da kažem, neka... Mi smo barem na ustima ta škola. Mi smo mediteranska, rekao bih, neka umerenija bolje. Tako da, eto, operisan sam i ja tačno, i ako bude trebalo još nešto da se radi, radit ću bez ikakvih ustručavanja i objavit ću to, reći ću to. Kod nekih muškaraca koji su se operisali, možda su malo preterali, pa počinju odavde da se briju. Ti se ne briješ odavde? Ne. Ne. Nisi zategao suviše, evo? Pa možda pomalo ovako otprilike iza, ali ovako kamera može da pokaže, šalim se. Ne još, ali ima vremena. Ispitanici te ocenjuju kao mudrog i snalažljivog. Jel se slažeš s tim? Šta ti je bitnije u poslu bilo? Teško je sebe na taj način negde definisati. Mnogo mi je drago što ovo čujem. Mislim da jesam snalažljiv, jer je, mislim, hirurgija, zbavljanje hirurgijom znači preuzimanje odgovornosti. Preuzimanje odgovornosti znači da morate da budete po definiciji snalažljivi. Ako to niste, onda nećete biti uspešni u poslu. Ja se šalim često pa kažem, znate sad, ako pada avion, pa pilot doživi infarkt i neko pita, zna neko da vozi, ja ću da probam. Mislim, nemam tu vrstu, valjda hirurgija to traži negde od nas, da nemamo taj neki element panike, da imamo taj neki element snalažljivosti. Na kraju da imamo i element improvizacije, jer hirurgija je zaista dobrim delom i improvizacija. Tako da mi je drago. Što se mudrosti tiče, nisam baš siguran, ne bih smeo sebe baš tako da ocenim. Bila je situacija mnogo puta u životu kad znam da sam, da kažem, srljao u nepoznato, ali srećom se sve dobro završilo. Jedna od tih srljanja, ako mogu tako da kažem, je bila tvoja avantura kad si sa grupom prijatelja prejedrio Atlantik. E pa da, dobro, to i nije baš bilo tako srljanje, to je bila moja životna želja. Ja sam rekao, imao sam jedno 4 želje velike u životu i sve sam ih negde ispunio. Bila je da skočim iz aviona, bila je da prejedim Atlantik, bila je da budem ratni hirurg, što sam bio i tako dalje. Tako da, to sve su mi negde te želje uspele. A 2015. godine sa ja i još 7 prijatelja smo išli na trku preko Atlantika. Iako niko nije imao takvu vrstu iskustva transatlantskog, meni je to bilo posebno drago. I prešli smo, želja mi je bila u stvari čitav život, ja volim jedrenje, bavim se jedrenjem dugo i imao sam jednu dugu pauzu, onda je to bio neki trenutak da se to pomalo i vratim, okupio ekipu iz Srbije i Crne Gore, dobre prijatelje i krenuo i nastala odatle jedna lepa reportaža. Mi smo u Atlantik prešli za, meni je bila želja pređemo za manje od 20 dana, to sam smatrao kao nekim onako dobrim vremenom. Prešli smo za 19 dana, 23 sata i 5 minuta, to je bilo naše vreme. A interesantno je što je to bila moja želja, sam razmišljao onim ljudima koji su to radili pre 500 godina, jel? Oni samo nisu znali kad će stići i šta ima s druge strane, ali distanca je ista, visina mora i talasa je ista, jačina vetrova je ista, znači sve je isto i hteo sam da malo doživim i taj neki trenutak za koji mi se čini da je onako dosta promenio planetu. Pa strašan je osjećaj kad se to negde uradi, da kažem, sopstvenim snagama.
Nije ti bilo strah, niste imali nepogode. Ili, kažu da je najveća opasnost na Atlantiku su kontejneri koji padaju sa brodova. Interesantno je, te neke opasnosti koje su stvarno van svake kontrole kad se čovek dobro pripremi, naravno da postoji neki kreativni, nije to parališući strah, ali znate, mislim, dolazi nevreme, ide nevreme, ne znam, veličine Novog Beograda, mislim, to je jedrilica koja ne može da pobegne. Sad vidite da je oni najveći kruzer u stvari Orahova Ljuske, da je mali. To su talasi 5, 6, 10 metara, nekada su noći bez mesečine, kada je mesečeva mena pa je potpuno crno i tako dalje. Sve su to elementi koji saista naprave neku, da kažem, dozu straha, ali to prođe, to se čovjek navikne. Obuče se dobro, zatvori sve što može, poštuje sva moguća pravila i naravno sve to negde bude u redu. Mene najveći strah, konkretno kad je to putovanje u pitanju uhvatio, kad je negde oko ekvatora nestalo vetra u potpunosti. I sad je bitno da li smo mi na dobroj ruti ili nismo u redu, ako nema vetra jedan dan ili dva dana. Šta ćemo ako nema vetra 10-15 dana? Da li imamo dovoljno zalihe vode, hrane i svega ostalog? Kažu ljudi, pa kako smete da se kupate dole dubina 5000 metara, 10000 metara? Ništa nam se nije desilo, niti je čak bilo kakvih opasnosti. Jedino smo imali susrete sa kitovima, što je neverovatno uzbudljivo, lepo i tako dalje, kao ono sa delfinima po Jadranu i Mediteranu, bilo je naravno mnogo puta i delfina, ali je bilo i kitova. Znači, to je bilo zanimljivo. A ono što je zaista opasno je upravo ovo što si rekao, sa nekog trgovačkog broda ispadne kontejner, on je kao sindrom Titanika, znači ledeni breg, ne vidi se uopšte, ne može ni radar da ga uhvati, velikom brzinom udarite od njega, on naravno pocepa brod, počne da ulazi voda unutra i to je katastrofa. Međutim, mogućnosti se tako nešto desi stvarno su veoma male, tako da također su ljudi mislili, kaže, pa vi ste svi jedni pored drugih. Ja sam tada shvatio zašto si je 70 planete voda, a 30 je kopno po kojima se mi krećemo, nešto radimo i mislimo da smo mnogo moćni i veliki. Mi smo bili na internetu i mogli su da nas prate naše porodice, tako i onda gledaju i kaže, pa vi ste svi jedni pored drugih. A mi smo stvari na širinu Jadrana jedni od drugih, znači na 100, 200 kilometara, milja, jedni od drugih izgledamo kao da smo svi zajedno, znači toliko je velika ta neka vodena površina i stvarno je veliki poduhvat kojim se ponosi. Kad bi bio životinj, ljudi smatruju da bi bio ajkula. Da bi ja bio ajkula? Da. Pa ne. Hirurg, krv. Da. Imaš drugi deo da bi bio i paun. Da je bio paun? Da. Pa dobro, radiš na sebi, šepuriš se. Da, pa da, trudim se da to radim. Estetska hirurgija je paunizam na neki način, je li tako? Da. Pa da možda kad bi ukrstili pauna i ajkulu, ne zna koja bi životinja ispala, eto možda neku kad bi našli, možda bi bio to. Pajkula možda. Pajkula. Od zanimanja, pitali smo ih isto tako, koje zanimanje bi ti ležalo da se ne baviš ovim što se ti bavi, tim što se baviš, kažu da bi bio dobar političar. Možda. Mrzim politiku, ali možda bi bio dobar. Nikad se nisi bavio time? Jes. Jesi? U gimnaziji sam bio član partije, da bi mogao bežim sa časova, to je vjerojatno bila većina iz moje generacije. Mladi komunista. Mladi komunista, to sam bio tada. Ali ja imam drugu profesiju. Ja imam objektivno drugu profesiju, to je simpatično svima i ja sam slučajni, da kažem, doktor. Ono sam pričao sa slučajno da se desile stvari i meni se medicina desila slučajno. Ja sam od 76. do 80. bio radio voditelj na studiju B. Imao veliku čast da radim i sa Đokom Vješticom i sa Duškom Radovićem i tako da upoznam te neke velikane još kao klinac i opredelio se da budem novinar. Međutim, mnogo sam pričao tada i izbacili su me. Pa sam završio medicinu i 91. godine Živadin Mitrović, moj bivši urednik tadašnji, dolazi sa ocem na pregled u urgentni centar, otvara vrat i kaže, Cole, šta radiš ovde? Pa rekao, ja sam doktor. Pa kaže, molim te, mi otvaramo televiziju, dođi kod nas, ne znamo šta ćemo, ne znamo čime da ispunimo program. I ja tada, a sve vreme sam ja bio član udruženja novinara, znači od neke, ajde kažem, 78. 80. pa do danas nisam prestao da budem, dođem i osnovim, do tada je postao Bane Vukašinović na prvom programu Doktore kako to biti majka. Ja sam osnovao prvu medicinsku emisiju, uživo program koji je trajao sat jedan, dva puta nedeljno i tako 4 ili 5 godina. I onda je došla na TV Politika, pa je tamo osnovna medicinska emisija, pa treći kanal i danas svaki program ima svoju medicinsku emisiju, ali Pionir,
tog nekog medicinskog programa ovde u našoj sredini mogu ponosno da se pohvalim sam ja. I danas je interesantno kad dođu da naprave neki intervju kod mene i kažu treba nam jedno 10-minutno intervju, ali kaže treba će nam jedno sat jedan da snimimo. Ja kažem, važi dete, nema problema, izvolite. Uključujem ovako štopericu, krećem, pričam na određenu temu 9 minuta, 9 i po usporavam, 9.45, završavam i kažem hvala, doviđenja. Oni, pa, ne znam. Kaže, pa kako? Znači, imam hiljade sati uživo programa iza sebe, napravljenog autorski, tako da jako dobro znam kako se taj posao radi. I danas volim ponekada da ga radim i pravim eto reportaže kao ta preko Atlantika, čisto iz hobije. I šta misliš koliko ti i ja već pričamo? Mi pričamo 40 minuta sigurno. Plus? Više od 40 i... Čak i više, da li mogu? 48 minuta. Mislim da bi mogli da pričamo još bar 3 puta ovoliko. Pa dobro, sad ćemo da vidimo. Ima tu jedna... ti voliš te avanture, ako ja mogu tako da kažem, znači putovanja. Obišao si dosta nepristupačnih, atraktivnih mesta kao pecaroš. Išao si da pecaš u razne delove sveta. Dosta voliš lov. I lov i pecanje je s jedne strane hobi, s druge strane je oduzimanje života, naročito lov. Je to dosta okrutna stvar da ti ubijaš nekoga i da ti je to zadovoljstvo. Ima li to veze sa tvojom ličnošću, sa profesijom, hirurg? To je dosta jedna agresivna profesija. Mislim, ljudi koji te znaju, bilo kakvu agresiju kod tebe ne vide nikada. Ali očito da te neke tvoje aktivnosti imaju neke veze sa... To je loše tumačenje. Lov i agresija nemaju nikakve veze jedno sa drugim. A u suštini, to je zaista potpuno pogrešno tumačenje. Lov bi trebalo da uči ljudi viteštvu. Ako se poštuju pravila, onda je to nešto sasvim drugo. Ja sam mnogo više ribolovac nego lovac, bio sam i da kažem ozbiljan lovac i sada mi je ostalo da je to ponekad da lovim divlje svinje zimi i tako. Ovo ostalo me, kako da kažem, negde prošlo. Ali lov je više nego viteška stvar. Moraju da se poštuju pravila. Zna se tačno, jer ako vi imate, na primjer, teritoriju u kojoj živi mnogo veći broj... Čovek kada je prvi put uzeo kamen u ruke, on je počeo da kontroliše prirodu. I to je tako i danas. Znači, mi na neki način kontrolišemo prirodu. A kada je sneg dovde i kada divljač umire od gladi, onda mi lovci stavljamo džakove sa hranom i odlazimo u šumu da ih nahranimo. Mi na taj način kontrolišemo. Ali ako neka teritorija ima 10 puta više primjera radi srneće divljači ili divljih svinja i tako dalje, vi ćete imati samo štetočine, a neće imati dovoljno hrane i bit će u sledećem genetskom krugu nekvalitetne životinje. Tada videte u lov i poštujete pravila lova. Neko dođe pa kaže, pa kako možda ubiješ bambija? Pa taman posle da bih umio bambija, mislim. Ali ako vi imate odraslu jedinku koja je možda bolesna ili koja, ili gde je taj neki... Idete sa termometrom pa merite... Apsolutno se meri i apsolutno se meri brojnost. Zato kažem, to je veoma ozbiljna viteška disciplina koja kada se poštuje nikakve veze nema sa agresijom. Mnogo puta mi tu divljač vidimo, uslikamo, pustimo je da ode i tako dalje. Znači, poštuju se i vreme kada se to radi, način na koji se to radi i ako se tako pravila poštuje to sa agresijom, nema zaista nikakve veze. Ne bi se složili ljudi, uključujući mene, koje baš ne vole lov. Ne znaju o tome. To je samo zato što ne znaju o tome. Mlad sam, naučit ću. Kada uđu, slažem se, kada nauče o tome, znači mnogi se potpuno, ja svima koji to ne znaju predlažem i svim tim kritičarima predlažem da pođu sa nama i da vide kako to izgleda, ispešačiti 20 kilometara, videti mnogo života, proceniti šta se sme, šta se ne sme. Mislim da je to jedini način iz fotelje, ne može nikako da se sudi o tome, sa tim se zaista ne slažem. A pecanje? Pecanje smiruje jako, mene voda jako smiruje, smire me, priroda me smiruje uopšte, boravak u prirodi, znači boravak u šumi, boravak na reci, boravak na moru, nemam nikakav strah, jednostavno uživam u tome i ribolov me zaista čini, volim i da pecam i one male ribe, pastrmke, na primjer na divljim planinskim rekama, da ispešačim pa sve do merlina, do tuna, što na Jadranu, što na... širom sveta, gde god mogu i kad god mogu i sa dobrim društvom. A naročito posle toga da to pojedem uz dobru čašu vina. Znači, nema bacanja sportske ribe od nas? Nikako, nikako. I tu se poštuju zaista, i tu se poštuju pravila zaista. I koja je najveća riba koju si ulovio?
Pa najveći trofej, najatraktivnija je bila kada smo prešli Atlantik i onda tamo na Svetoj Luci, na Karibima, uzeli smo brod i ulovili smo merlina od blizu 200 kg. Znači divna... To je sabljarka, je li tako? To je sabljarka, jedna od najatraktivnijih boraca koji iskače po nekoliko metara iznad vode. Borba je trajala više od 2 sata. Doveli smo ga do čamca, uhvatili za sablju, držali ga, islikali, presekli najlon i mahnuli. I posili ste? Da. A dobro, to je ipak nešto obećao. Napredovao si nešto. Naravno. Da li si ti od uvek hteo da budeš doktor? Pa, moram da priznam da sam imao neke dileme do određenog trenutka. Kada gledam neke svoje studije, onda su, mi to zovemo institutski predmeti, koji su fizika, hemija, biologija, tu sam jedva sastavljao kraj s krajem, znači šestice. Kad sam upoznao pacijente, sve su desetki, prosek mi je 8. Znači, odjednom sam shvatio, što više radim ovaj posao, sve sam srećeni što sam proveo život u ovoj profesiji, zaista. Nekad sam zavidao nekim svojim poznacima navoda, kolegom kao, ja, oni se bave biznisom, pa su zaradili ovo, pa su uradili ono, pa su ne znam ovo. Sada kako vreme prolazi, stvarno sve sam srećni. Pa iskombinovao si biznis i struku? Pa negde da, naravno, s tim što nemoguće je ovo tako posmatrati. Ovo, naravno da moraju da se neke stvari postave na prave ekonomske osnove da bi od ovoga moglo da se živi, ali u suštini osnovna profesija i ono čime se vladam je definitivno medicina, pomoć čoveku, humanizam u tom nekom smislu, a to što je sada provedeno to kroz neke, da kažem, ekonomske parametre da toga može da se dobro živi u ovom trenutku, ja sam veoma zahvalan što su stvari ceo život okrenuo negde u tom pravcu. Ali je bilo trenutaka kada sam takve stvari radio bez ikakvih nadoknada, ili često je čak i život bio ugrožen kada sam 95. godine bio u Sudanu u sred građanskog rata i pomagao kao jedini doktor na terenu i radio od carskih rezova preko amputacija do enukleacije oka u užasnim uslovima, pod bombardovanjem, pod svim tim stvarima. Za tada, znate da tu novac uopšte nije bitan, jednostavno je bitan samo ljudski život. I mislim da dobar hirurg mora da prođe nekoliko faza da bi došao. Nemoguće, ja se danas često, da kažem, nekada iznerviram razgovarajući s mladim kolegama za koje negde pročitam i vidim da bi oni da završe specijalizaciju i odmah da otvore, ako je moguće, neki kiosk ili neku ordinaciju, da malo ako je moguće rade usne bore i zarade neki džeparac i posmatraju medicinu na taj način. To ne sme tako da se radi. Jednostavno ne sme, mora da se korak po korak dođe, jer to je vrh ledenog brega, vrh piramide, mora da se prođe kroz sve sfere medicine, naročito hirurgije, da bi se došlo do ovoga čime se ja danas bavim. A koju bi ti životnu mudrost sa današnjeg tvog stanovišta, gledišta, mogu da kažeš mladom Coletu sa 12-13 godina koji je tek onako počeo da diže glavu, da razmišlja nešto šta da radi. Neka životna stvar, šta treba da radi u životu, šta ne treba, koji su osnovni neki principi da bi bio srećan, zadovoljan, uspešan? Jedan od najvažnijih, čini mi se da se čovek, i naročito mladi čovek, a to je mladom čoveku najteže, udubi u sebe. Otkrije šta je ono što ga čini srećan. I pokuša da to inkorporira u svoj neki spoljašnji svet. Znači da svoju neku suštinu projektuje i nađe u tom svetu u kome će živeti, ako je moguće, neku sinergiju od koje će zadovoljno živeti, kreirati neke stvari do kojih mu je u životu stalo, bilo to porodica, profesija, način života i tako dalje, ali da najvažnije je da sluša sebe i da to bude ono što zaista želi. Da ne prati trendove, ne možemo mi u životu da budemo srećni prateći trendove, mi moramo da slušamo sebe, pa ako se uklopimo, uklopimo. Mi smo danas slušali doktora Milana Colića. Cole, hvala ti puno. Bio je vrlo interesantan i prijetan razgovor. Hvala i tebi. Uživao sam u našoj priči.